Inače ljudi, ovdje sam ja da znate, morali sam da snimam ovako na telefon, zato što, kako se zove, nisam mogla snimam na onom telefonu, evo, kada da ređem. Danas ćemo reagovati na onog Ognjena Mihajla koji je izbacio dva ista klipa pod istim imenom, to nije dva ista klipa u različita klipa, ali isto ime. Isprovocirao je dosta, znači mene, Lazara i Nikolu opet, dajmo idete da vidimo. Sam čula da je nešto nerazumanje veoma. Nisam ga razumela ovo što se ta priča. Nemoj da provociraš Nikolu, znači to što je ono što je 2018. to je zato što su ljudi ishitovali, zato što su svi hitari retardirani. Čovjek snima zato što voli, jeste da se zarađuje, naravno svaki youtuber radi da bi zarađio, naravno. Ali se trudi svaki dan da izbaci klipa, neko ti, eventualni glupe distrak, nisi mogao ništa normalnije da uradiš. Nego da si se ti digao time što si ti rekao da je umro Ultras Place. Ne kažem mi Milovanović Nikola je izbacio, znači je Tino Zukeri izbacio to. Ali to je bilo jedan klip. Ti si izbacio 50 klipova i nakon toga si dobio veliku podršku. Da te ušte 50. Ali kao prvo, ni u jednom trenutku, kao što ćete čuti da je opsao majku Jaca, ja mu nikad neću opsavati majku Jaca. Jer ja nisam takva. Ne želim da mu opsam majku Jaca. Samo sam mu rekao da je debil i to je eventualno. Više neću da psujem da ne bi bilo okej, da ne bi psovali toliko. Ok, provocirao da Paki njegovog brata. Sada ćemo da vidimo i čemu. Male usranke. Bože me, oprosti šta ti pričaš. Lol, prizne, mama ti je, to što sam te da kažem. Mama ti je, ne razumem. Zašto? To svak sva. To što ja ne volim mačke, ovo nije mnogo dobro što je isprovocirao mačke. I to što je isprovocirao mene, za to neće da prođe dobro. Kako ste? Mislim da ti imaš nekih tehničkih problema. Ali dobro. To što sam te da kažem. Majko, to što je sad rekao čuli ste. Znači, zašto? Samo reci zašto. Majku ti jebam kažeš psu. Nećemo ti kjeri jebati. Da li si ljudi? Nije ni završio klip, dobro. Znači kao danas u 9 kao treba da izađe njegov tej distraka, ako želite da reagujemo, stavite like. Evo, još jedan taj klip kao najava neka nova. On je imalo 30 lajka, imamo ovo. 20 lajka i 1 like. Dobrodošli u novi klip, ja sam ovo pohvaljujem, što je napokon nešto dobro radio. Stopirao pa je krenuo, a ne rekao krećemo u klip i onda kao krene priča, nego stopirao pa krenuo. Mihajlo, danas i opet razgovaram, danas možda izađe pesma u 9 sati, može sljedeće nedelje u 9, vidit ćemo kako se dogovorimo s kamermanom. Vjerovatno da će danas, aj ovako. Kažeš ne, Ben si snimio onaj distrek, kak meni roditelj. Pa što biti, kako će moji roditelji reagovati na moje pjesme. Pa što, vidit ćeš, reagovat će lijepo. Pa naravno, kad ćeš ti da ih ne govoriš da oni to reaguju. Oni misle u glavi nešto drugo, a ti ćeš da ih ne govoriš da reaguju drugačije. A ne na tvoj način, roditelji, gluvi, ne kontaju šta ti radiš. Što provociraš Nikoli na roditelji? Ti kontaš da će neko da ti naiđe na ulici, polomit će ti glavu, da li razumeš? Svima mi reći da li razumeš? Te snimaš. Ne
malo pričati. I tvoj drug, neki distek na mene, s njima proziva mi kao ovdje mi holj, ne zna repovat lik, znači, ko samo je ko da se vratio iz... A tebi je faća? Kakva je tebi faća? Aj mi reći, majke ti, ako si takav... Dobro, ovo što sam sad rekla, majke ti, nemoj da kao govoriš da sam ti ja psovala majku. Ovo se tako kaže. Eto, aj mi reci, kako ti izgledaš? Pogledaj sebe u gledalo. Ok, nešto se čuje u sabi, ne znam, pa gledam malo. Nešto kao neka krila da lete. Ok, aj zanimarimo to. Kaži mi, samo mi kaži. Znači, pogledaj tvoju facu. I ajde ti mi kaži šta misliš odakle si se ti vratio. Pa onda mi nešto kaži. Tvoj kije, dosadni ste. Dosadni ste koliko on je, evo sam zavče mentor, planiram drugo, nešto. Planiram da se više ne živtiram kod ti drame tvoje. Ljubim i tebe i tvoj kanal, eto čao. I kad vidimo čime djebeš, to je bilo fascinantno. Tako da ljudi, to je što će ovog klipa. Ne se nam se svidio klip, vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!